Želiš se ošto naći ovo? Želiš to? Da. Jel stvarno želiš? Da. Ja ću raditi to stvarno. To je ta ekipa, to su skupe ti. Da, brat, imam nešto jako bitno da kažem. Ljude, jedno jako veliko i bitno obaveštenje. Ja sam došla. Jecu, veruj mi, ovo je bitnije od tebe. Ljudi, 11. maja u Crvenki pravimo veliko druženje. Inače, tada su u Crvenki slatki dani. Biće brutalno, morate svi doći, imat ćemo ceo program da ćemo se družiti, zezati, imat ćemo nrf ratovanja, bit će puno druženja, puno ćemo se slikati, bit će i Stuberi shop, tako ako želite kupiti neke majice, bit će tamo na festivalu kod nas. Tako da morate obavezno doći 11. maja u Crvenki, slatki dani i Stuberi. Inače neće biti samo mi, nego bit će ceo program, tako da bit će sigurno zabavno. Molim vas, dojste ljudi, bit će brutalno. Očekujemo vas. Ako vas zanima, meni je rođen 28. maja. 11. maj, jel ono je bitan? Dobro, pa 28. maj! Bitan je 28. i 22. ali 11. je sada najbitniji. A! Pusti! Pođu završi klip, izađe danas. Evo, zbog ovih ovakvih stvari kasni klip, ljudi. U Žedniku nema struje, tačnije u cijeloj opštini Subotica. Luka je tek ustao. Žiko, nemoj plakati, možeš pomoći, ne boj se. Dođi, mamo. Pojedi ga. Nije dočekao, beži Luka. Run! Žiko, moraš još puno fasulja da jedeš da prastiš, da stigneš Luku. Ovo je jedan boks za kjera, znači boks, a nutra je what's in the box, boks, koji je u boksu. Boks. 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 What's in the box, boks, pored boksa, gde je boks nutra, what's in the box. Bokan će da kosi, mi ćemo da krenemo da skupljamo ovaj šut. Što vata mnogo da grize? Dosta smo napredali, čim ne reži. Ja sam već zadovoljan. Aj, gledaj kako se proteže. Ja sam da li ikad vidio jarca uživo? Nisam. Nisi? Aj, pomazi jarca. Ja sam mazio. Aha, ovako uzmiš pomazi, aj. Aj, slobodno, slobodno. Uvatite za brad. Tu po glavi. O, završio sam. Pomiriši. Završio sam. Ti onaci smo li. Vi ste dripci mali, vi ste malo preselili, a? Jesi i dalje yin yang? Da. Nice. Eto kolica. Sad ćemo da nakačimo plug na traktor, zato što ćemo kasnije da oremo dvorište cijelo. Nemoj biti, nemoj režiti. Nemoj Luka, mani se. To mister mali, brate, treba da nas izuje da svu trojicu. Ne! Odeše. Ti teraš kolica, Luka, ja snijem. Ajde, teraj, Luka. O, nema tu puno pameti, Luka, samo guraš. Neće, Luka, još dolazi tu goste, vidim ja. S jednom rukom teram. Kolica sama steraju napred, gledaj. Ne moraš ni da budeš ja. A danas bio lijep i vredan dan. Ljudi, ja sam svoj deo završio, sad samo Bokan tanjira. Pogledajte ga, ima tanjir, imam da on tanjira. Sajk, to je tanjirača! Pogledajte, cijelo dvorište obrađujemo i peglamo, vadimo ciglice. Ćao malci, evo Luka, Fortnite dansuje. Moram da vam pokažem koliko sam šuta izvadio iz dvorišta. Pošto inače dvorište nije baš bilo najbolje očuvano. Ne bilo puno cigala i smeća i drva i ovoga i onoga metala. Sve moram da izvadimo. Sad ću da pokažem koliko ima. Ali prvo da se zahvalimo današnjem sponzoru. Današnji sponzor je stuber.com/shop. Da li ste znali, ljudi, imamo novi sajt, imamo brutalne kolekcije i nevjerovatne stvari koje
Četo je samo na vas. Popusti koji ne mogu da se propuste. Otiđite na stubari.com/shop i zgrabite najbrutalnije majice i dukseve. stubari.com/shop. Ovo smeć je bilo u dvorištu, svuda razbacano, razdrndano. Bukvalno nisam uveren koliko ima stvari. Što je najgora fora svega, nismo sve izadili. Okay. Eye of the tiger. Meni uradio ovo nešto. Žiko si skasopio. Znaš kako ujeo ja? Meni ništa. A to sam ja uradio. Pošto Lukaš nema puno vremena. Gde? U žedniku. A i generalno u životu. Pošto Luka nema puno vremena u žedniku, odlučili smo da posjetimo njemu ostatak dana. Da radimo šta god Luka poželi. Brzo što imam novi challenge. Luka kontroliše naš život! To sam ja pravo da kažem. I da brzo što imam novi challenge, radimo Luka kontroliše život. Ne moj, ali svakom. Ko kontroliše tvoj život, izvin moj. Luka, šta god da ureš, samo nemoj me snapuješ. I don't feel so good, Mr. Stark. Sviče je bon. Sviče je gon. Pucamo se. S Narfom? Da. Jako originalno. Čekaj, ovo je moja puška. Ovo je moja puška. Come on bro, come on dance bro. Ovaj prst koji sam povredio danas. Snapao sam sebi kožu. Ne me znevi se krvce. Mabu, snap your life, bro! I surrender. Luka, kaži mi jednu stvar. Da li si ti hashtag zlatnik? Ha? Zlatnik. Nemoj se praviš lud, znam da si ti guldenito. Ti znam da li si ti hashtag zlatnik. Dobro, ja sam. Zašto kriješ svoj identitet na dva kanala? Razan je bukom do motion. Luka, šta ćemo još da radimo? Luka, ako mi budeš dao nešto loše da radim, ja ću reći mom taj da te banu sa Minecraft servera. Koje? Svako. Banovat ćete sa Xboxa. Banovat ćete sa Steama. Moj tate drži Steam. Luka. A radi Fortnite. Šta si taha? Nema, šta slušaš njega? Kontrolišeš naš život. Luka, evo, radit ću i ja, nije me frka. Dobro, vi oba radite Fortnite dance? Uj! Kids. I znaš kao Justin Bieber za siromašta? Baby, baby. Želiš da se očitam načela? Da želiš to? Da. Jel stvarno želiš? Možda. Ja ću radit to stvarno. Nema Luka. Da bi Photoshop sve sve ostalo da bi... Luka, koji je tebi cilj u životu? Da, šta sam mislila, da budem astronaut, presim. Fano. Da bude astronaut, ako ga niste razumeli, pošto sam ja samo jednu stvar, jednu reč sam razumeli. Dario, šta je tebi cilj u životu? Meni cilj u životu, isto koji Luki. Samo što neće biti astronaut. Pa to ono nije isto. Da. Luka, koji je ti omiljen mim? Ako da pitaš koga više voli, mama ili tatu. Klečiš mi na kolinima i propadaju mi ugurno kad sam klečio kao klinac na kuluzi. Da, jesi ti ovako bio cool kao mali? Kao Luka nisam uopšte. Ja da bio dosadan klinac. Znaš što je moja bila glavna zanimacija kad sam bio njegove godine? Uzeo loptu i šutao u zid. Toliko sam bio kreativan. Bio lame. Zamisli da si ti tad bio youtuber, onako snimaš. Ko Đota. Da, isti kao Đota, samo ništa kao Đota. Samo mi je lopta okrugla i to je to. Šta si teo ti da porasteš? Šta si teo da porasteš? Šta si teo da... Šta si teo porasteš? Šta je bilo? Luka. To je to. Da li tebi lepše ovdje ili u Beču? Ovdje. Aj, kako je gori? Hard truth. Luka, vidjela sam puno komentara na našem klipu. Pita ljudi da li ste stvarno daltonista. Koja boja ova kamera? Bijela. Hoćem da uradimo ovaj test koji si onako stepen. E, mogu bi. Pa šta, brate, mi kradi, ono mene boli uz, jer sam to isto. Ajmo. Vidim šest. Dobre. Uuu, ne vidiš ništa? Nice. Nema veze, nothing, stavi nothing. Bro, ja ne vidim. Da, i meni je ovo malo teško. Ja mislim pet. Ne. What the fuck, bro?
Jesam ja kol, maj, šta ne znam? Sivo, tri lepe. Evo ovdje ovako jedan. Ako je jedan. Vi mop. Nije stavi natim, on je ili jedan? Unsure. Sad će unsure. Linija. Damn bro, znači nama je ovako očigledno. Nama, nama ono greči. Oh my god bro, ovaj. E, sad je dobro. Znači ti u suštini vidiš sve boje, samo tvoje kao receptori u očima. Kad je bleda boja. Bleda crvena i kad stoji pored sive ti ne možda razlikuješ. Da. Isto tako i za zelenu boju. Naranđasto i crveno menjam isto i je brown i crveno menjam. Da. A ja kao ide mišljati ti govori boje. Zelena. Ovo ti je zelena, me mimoješ. Dobro, ne veze uopšte. Ovako, ovde? Crveno. Ovde? Plava. Tamo plava. Tamo plava? A tamo je roza. Ovde je roza, okej. Okay. Ovde? Tamo plava. Znači okay. To je zelena. Ovo je zelena. Ovde? Žuta. Ovde? Zelena. A? Vidim, naranđasto i zelena. Mešati su isto vreme, a? Mhm. Uh-huh. Damn, bro. Neš moj za voze škole. Ti švit, ono, crveno sta punči da gaz. Gaz! A bo, realno, kad staneš na semafor, vidiš ko je svetli, brate, po redu. Da su sve bela znamo. Pa da, u sredini, ono, da možeš ići gore i ne možeš. Wow, to je baš kao Luka, brate. Ne! Everybody, stop bullying! Stop bullying, bro! Dobrodošli u Luka Vlogs. Gasi, gasi ovaj cringe, molim. Gasi. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnje video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.